Kažite mi kako je vaše ime i prezime? Stamenović Mira. Mira, evo vi ste došli na ove preglede, zašto ste se odazvali i da li se generalno odazivate na ovakve preventivne preglede? Da. Došla sam iz razloga što nekako ne mogu nikako da zakažem taj pregled u Pirotu. Kako god zakažem, uvek nema mesta ili nešto. A ovo je sada odlična šansa da se pregledate. Ovo je odlična šansa, da. Da. Da li biste došli na još neki preventivni Svakako, pregled ako bude? Da. Ko bi došli?